kamerman hostel dete na 24 sata, a ja ću mu biti tata ceo dan. Morat ću da ga kaznim kada ne sluša. Ne, kazna! O! E, već ćeš dobiti sad kaznu da se tata udara. Ne! Četak vreme da probudim tatu, vidite šta imam. Tata se ovo sigurno ne nada. Gle ovo! Kako će ovo da pogodi tato, gledaj sad. Tato, spremi se, ovo je moj omiljeni dan. Ako me sad ne prebije, neće nikad. Ovo će biti najbolji početak dana. Tata ovo ne očekuje, a da znaš kako. Navikao je da ga uvek kreativno budim. Sad mislim da sam prešao svaku meru. Tata, iza ovih vrata. Evo da nađemo tatu. Je li moguće da tata ovako spava? Pa kom je ovo udobno? Vreme je da probudimo tatu. Dobro jutro, tata! Malo nam je poplava u kući. Sad! Ne, ne! Mislim, počeli, a vi se radite kažem što... Ne! Tata! Tako, tata, budi. Dobro jutro, tata. Daj mi ovo, ovo će ti biti odnosno. Tata, gladan sam. Za ovo što si mi radio ću dobiti samo batinje, a ne hranu. Glasan, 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 glasan. Dobro, dobro, čuti! Ja ne mogu... Tata, gladan sam. E, tata, ne znam što ti rekao, gladan sam. Tata, gledan sam. Ok, ovdje ima samo nekih pića i rok čokoladi, ali sad imam za tebe nešto, sine. Ovo je lepo i zdravo, veruj mi. Pirinačne galete, znaš kako je to ukusno? To daj svojim kokoškama da jedu, ne meni. Fuj! Šutneš li još jednom hranu ili si ovako oprodio, dobit... Fuj! Kakav si ti to otac? Hoću burger, neću ove gluposti da jedem. Vodi mene burger, neće ću naći drugog tatu. Ovaj moj sin je bolesnik! Burger! Ti si bolesnik, sine, znaš? Vidim našto ličim, idem da se sredim. I okej. Volim te na tvoj glupi burger. To, tata, ti si najbolji! Ajde, sine, vodim te sada na burger. To, tata. Morat ćemo da nađemo auto, ne znam gde sam se parkirao uopšte. Čisto da znaš, ako mi ne kupiš sa igračkom, zapalit će ti taj auto. Dovoljno mi lik pravi pakao od života, sad hoće i auto da mi zapali. Ovo je moj omiljeni dan. A za mene pakao. Tata, pogledaj, ti pokažem šta znam, gledaj. Ajde da vidi, sine. Okej, moj sin je definitivno najglupi sin na svetu. Svaki broj preskočio i šta to je to? Jesam dobar. Postoji šansa da imam najbangavijeg sina na svetu. Tata, ja ću biti sportista kad porastem. Ja ću umreti danas. Tata, posle burgera ćeš me vodiš ovdje na bazen, ali ne na ovaj, nego onaj sa toboganima, da mogu da se spustim. Ti da se spuštaš? Ja da se spuštam. Gledaj koliki si, imaš 50 godina i 300 kila. Imam 6 godina. Okej, kamerman je previše ušao u ulogu. Stvarno misliš da imaš 6 godina? 6 godina imam. Tata, daj mi ključ, znaš da ja volim da otključavam. Ključ da ti dam, pa... Da. Ako obećaš da nećeš da uključiš auto kao prethodni put... Neću, sigurno. Prošli put mi upalio auto i krenuo u zid, da ti se to nije desilo. Neće sigurno, neće sigurno. Jao, ne verujem. Ima da otključamo auto. A što neće? Si normalan, pa nije to moj auto, ovdje moji. A, ovo je tatin auto. Da, ajde, pa ne tu bre, ti ne ideš na vozačku. Alo, sine. Tata, tata, hoće da se... Sad će biti batine. Jedan. Dva, tata. Dva i po, napolje. Sine, ovdje ti sediš, ti si mali, znači možeš samo nazad. A, ne mogu nazad, ne mi je ružno. Smaraš. I malo mi je za noge. Ma šta ti malo ne za noge, ajde. Ne mogu, tata. Ćuti tu i sedi, kad budeš imao 18 godina može. A ne... Tako ulazi, sad ću da mu gradim sve pare. Tati novčanik. Okej, sad je to moje. Da sam ja doživeo danas, ovo je ludilo. Sine, šta radiš? Ništa. Što držiš ovo? Ovo ti je za sunce, šta diraš to? Znači... Ne diram to. Gledaj ovako, sine, znači, morat ćeš da se vežaš iza, nemam ti onu za dečiju, onu stolicu, znaš ono glupost. Ti imaš kameru, to bi i ja mogao da vozim tako. Sine, čuti iza, neću da te čujem, vozim te na burger i sad samo ne smara, jel ti jasno? Tata, molim, a tvoj ključ je kod mene, kako ti voziš, mama mora da vraci. Vraći, alo bre! Tata, ajde reši gužvu. Kako da rešim gužvu? Sine, ako još jednu reč progovoriš, letiš napolje i ješćeš tortilju za ručak, jel ti jasno? Ne, neću tortilju, hoću burger! E, onda sedi tu mirno i ne smaraj. Namestio sam stomak za burger. Vidim. Moj sin ima 3 godine i 500 kila, ne znam kako imam to pomoći. Imam 3, imam 6 godina! A, sad ćeš dobiti batine kad izađem. Hvala bre! Batine. Je sme tata da se udara? Sme. Tata, zašto ovaj čeka ide na trotinetu? Ajde bre! Hoću ja trotinet, tata, hoću trotinet za rođendan! Dri me još jednom, letit ćeš napolje bre! Tata, sutra mi je rođendan, hoću trotinet! E, sad ću ti! Mukni! Ne! Mukni. E! Tata! Molim. Tužit ću te mami da me tučeš. Uj, sam da kupim burger u krasanu paru. Šta? Jao, tata, pa ti imaš krov na izvlačenje. Ajde, svojim rukama dalje od vozača. Češ da se slupam ovde. Wow, nebo. Kako si ti? Ja ne mogu da verujem. Ja je najglupijeg sina ikad. Ja sam samo dete.
Pitam se ko je glup. Šta se pitaš ko je glup? Tata, vodi me ovdje, vidi ovaj tobogan. Tata, hoću na tobogan posle burgera. Nisi zaslužio, mukni! Tata, hoćeš me voditi na tobogan? Ne. Zašto? Ne! Tata, jesi ljut? Da. I evo nas, glupi sine, stigli smo tačno ispred burgera ovdje. Parkiram se tačno ispred ovog burger znaka da znaš zašto si došao. Ajde, sine, nesposoban si, ne možeš ni vrata sam da otvoriš. Burger, burger, burger. Kakav si ti, Janez? Jona burger. Jel moguće da toliko voliš burger? Ja obožavam burger. Šta tamo piše? Da vidimo da li znaš da čitaš. Yes, burger. Bravo! Aha, kako sam ga pročitao. Glupi tata nije ni vrata zaključao. Kad imam glupog sina, i tata mora biti glup. Kreći, ajde, požuri. Wow, tata, ovdje imaju i tobogan i igračke. Druže, ovo je baš za malo, deco, ti si matori konj, ne možeš ti ovdje da si igraš, brate. Tato, to nije lepo što si mi rekao. I dobro, šta ćeš od ovog sina? Tata, odlučio sam nešto. Šta? Neću ovdje igračku, ne sviđa mi se. Hoće mi kupiš drugu igračku, ovdje ću uzeti burger za odrasle. Ne sviđaju mi se ove igračke, vidi znaš što liči, sve je za devojčice. O, šta za devojčice, ovdje ti da preskačeš, malo da skineš kile, da ne budeš... Neću da skidam kile. Kaže, gotovo je. Ajde, platim onda. Čekaj. Gde su mi? Gde mi novčanik? Ostaje u autu 100%. Ja moram brzo da odem napolje. Izgleda sam ladno zaboravio novčanik ovde. Ja ne mogu da verujem. Beše, da li mi ovde? Ja neću moći da platim. Ja bez zezanja neću moći da platim. Au. Sad sam već u problemu. Mi smo hranu poručili. Ja nemam da platim. Nadam se da moj glupi sin od 5 godina ima neki para u ušteđevinu u džepu. Ako nema, ugasili smo, ljudi. Problem. Kako je glup, sigurno neće naći novčanik, zeznuo sam ga. Će morati je traži besplatno. Sine, jel ti znaš da imamo neke pare možda? Ja sam ostao bez novčanika. Šta stojiš ovdje besprestano? Ne znam ja ništa. Gde su pare? Daj mi novac. Sigurno imaš... Nemam. Imaš neku ušteđevinu u džepu, 100%. Daj tvoj telefon. Prodat ćemo telefon da platimo, nema. Sine, ja ne znam kako je moguće, ali dobili smo besplatno hranu. A znaš što je problem? Ja stvarno nemam novčanik, sine. Ne znaš kako ćemo platiti išta uopšte. Ja ne znam gdje je tvoj novčanik. Kako ne znaš? Ne znam. Ja, sigurno nisi ti možda čačkao tamo po mojim stvarima. Tata, kako ti to pada na pamet? Ja sam onda definitivno u problemu, dinara više nemam. Hajde onda prijatno, sine, da budeš hvala, još deblji. Hvala, tata, zdravo. Burger. Tata, i ti jedeš burger. Pa znam. Za doručak ovaj gazirani sok i burger. Pa i meni burger. Meni se povraća. A ver, nije toliko loš. Vidi koliko je to zdravo, pogledaj koliko ima salate. Fuj, na što ovo liči, sine. Sad kad pojedem ovo govno od hrane, šta je tvoja sljedeća želja, sine? Tobogan. Ne možeš ni da staneš. Pogledaj koliki si. Tata, to me ne vređaš. Ne, samo si ogroman, nemaš dve godine. Treba da bude srećan zato što imaš 29. Mene. Kako je 29, imam 6. Tata, kako ukusan doručak, ne može bolje od ovoga. Fuj! Ovo je preukupno. Možda za večer, a za doručak burger. Tata, imaš malo ovdje sosa. A ti? Gledaj ti koliko imaš? A vidiš ono tamo. Dobro, šta s tim? Tamo će se spustim kad završimo. Tamo ćeš se spustiš. Mm-hmm. Pa jesi ti svestan da si ti veći od ovog cijelog tobogana i cijele konstrukcije? Tata, čudi. Zašto je kamerman ušao ovoliko u ulogu dedeta? Kad ugasim kameru, on je isti. Ne menja se, gledaj ga. Gledaj, kad cijelo je stavio usta. Izlazi, izlazi, izlazi. Ne, izlazi. A tata, hoće da se spustim, obeća si. Ne možeš, ne. Obeća si mi. Izlazi napolje. Ti si najgori otac. Tata, šta je ovo? Joj, to da staviš u glavu pa da ti malo napuni, da što si glup. Tata, tata, dugmići. Ajde, ne diraj to, glupane, znači, služi tomu u auto. A tata, polomit ću se ovdje na ovoj kaldrmi. Kao da imam dete od 5 godina. Ne, ej, gdje si pošao? Gledaj ga, gledaj ga, ma... Ne pomeram se odavde. Ovo jeste video, ti si kao dete i sve, ali u slučaju da me policija uhvati, ne da ćeš platiti kaznu. Iz ovog tvog glupavog džepa iz kog si mi ukrao novčanik ćeš da mi... Ko je ukrao novčanik? Pa gde je onda? Ne znam gde je. Možda ti je ukrala ona druga mama. Mhm. Nemaš dve mame, imaš jednu. Ona što nije mama, nego je... Ti znaš ko je. Teta Slavica s kojom varaš mamu. Gde, otkud ti to znaš? Čitao sam ti poruku. U prethodnom videu gdje je Dex bio dete, rekli smo da kad dođe do 100.000 lajkova ću ja biti dete. A ako sada dođemo do 100.000 lajkova, neko od vas će biti dete. I to u sljedećem videu. Zato sada svi ljudi lupite like ako želite da vam mi budemo mama i tata. Samo ko će biti mama, ko će biti tata? Ti će biti mama, ja sam tata. Evo, opet je postao dete. Ne mogu da verujem. Inače, samo da znaš, glupi sine, ti sad hoćeš ići u bazen, kao to sam spomenuo. Da, ja želim u bazen. E, ja ne mogu da te odvezem do bazena iz razloga što nemam goriva više. Ako pogledaš ovdje, shvatit ćeš da imam jednu malu crticu goriva. Neću na pumpu, hoću na bazen! Alo bre, šta mi besniš ovdje? Neću na pumpu!
U tom slučaju ne znam šta ti kažem. Samo ne znam kako ću platiti ovo. Side ovde nećemo da sipamo, ne znam zašto, ja ne volim tu pumpu, nego ćemo neku drugu. Tata, samo sipaj, ne mogu da čekam, sipaj na bilo koji pumpi. Ići ćeš na bozu, ne smaraj me. Ajde, stavi tu da sipaš, side. Tata, ja ne znam da sipam. E, sad ćeš mi sipati. Side, dobio sam te da opereš auto, tako da ne znam, morat ćeš tamo da se stavljaš. To, tata, bit će sjajno. Ja sve ovo znam kako se koristi. Ma de, znaš, sine, imaš 2 godine, nemaš pojma. Drži, sine, izvoli, ovo sam ti ja kupio. Znači, ubaci tipa 2 žetona. Ne, stavit ćemo samo jedan. Znači, sad kad stavim ovde, i kliknem da hoću preparat. Dobro, i šta onda? Evo ga, kreće. Ja ne vjerujem šta sam radio, pa sine, ti nemaš pojma, gledaj ga! Ti znaš šta radiš, alo? Ma sine, ti nisi normalno, nemaš pojma šta radiš. Pa ti ne znaš ništa, gledaj kako mi ide. Ma šta ti ide, gledaj kako... Ide mi sjajno. Evo, tata. Sine, svota si, drži, snimaj, bukvalno nemaš pojma. Prvo moraš da kreneš od krova, to ti je moj savjet. Tata sva... misli da bolje zna, nema onda... pojma. Tata, mogu da te očistim? Ja ne verujem, sine, ne smaraj me, moram da opet... Znači, ne verujem. Gledaj ga šta radi. Ne tamo, ne. Ne tamo kao... Alo, sine, gledaj šta on radi. Alo, bre. Moj sin je definitivno najgluplji sin na svetu. Šta radiš? Upadne si ti bolestan, pereš pod, ja platio ovo 20 evra da perem, si normalan? Ja nisam znao da si ti toliko glup, ja sam u šoku. Ja, tata, ja ću biti astronaut ili ministar. Tata, jel mogu ovaj žetno sad u cirkus da nosim? Ne možeš, što? Ovako su bili iz cirkusa za one vožnje. Hoćeš ti da ješ u bazen ili ne? Bazen, skoro sam zaboravio, tobogan! I evo nas na bazenu. Inače, sine, dobar ti radnac, čekaj, stani. E, hvala, mama mi je kupila. Ovo je novi Rockfam radnac koji je sada na šopu. Meni je to mama kupila i ako ne znate, imate celu kolekciju. Ne samo ranac, nego i torbu za patike, flašicu i pernicu, ja to sve imam. A imam i olovke, mama mi je sve kupila. Mene mama više voli nego moj tata. Evo, ovde mi je pernica sa mojim olovkama. Ne, samo da pogledaš, da tu imam i olovke. Čekaj, imaš i olovke. Mama mi je kupila 12 olovaka. To jesu nove Rockfam olovke, ali sine, zašto se ovo nosiš na bazen, jesi ti normalan? Ići ću u školu. Ne zaboravite vi da uzmete vaš ranac na Rockfam shopu dok još uvek ima. Stani malo, zašto me zanima? A? Od uvek me je zanimalo šta ljudi nose ovaj mali džepić, tako da hoće da vidim šta ti nosiš. Tu ne diraj. Što? Tu nosim nešto za svoju devojku. Devojku? Da. Imaš 2 godine, imaš devojku. Imam 6 godina, jedan devojku, ostavi me. Ajde sad skini taj ranac, ostavi ga na neku ležaljku, evo ovo ti je slobodno ovde. I imaš dozvolu od mene da se slobodno kupaš ovde na dečiji bazen. Stavljaj ove mišiće da mi ne potoneš, iako je voda do kolena, to je do člankova, ali okej. Okay. Tata, nisam siguran, u ovo voda je mokra. Jeste mokra, ali brate, gledaj kako izgleda. Samo da nisi skinuo majicu jer ne želim da mi pocrveniš. Svi se kupaju bez majice, jedino ja moram ne u majici. Me. Ajde sad, ulazi ovde, ja ću ti govoriti šta da radiš. Hoću da se popneš ovde iza, da uđeš kroz tobogad, ja ću te čekati na kraju. On se ubacuje u ulogu, on stvarno misli da je dete. Inače, ako želite da osvojite iPhone 14, PlayStation 5 ili mene da upoznate, sad ću vam objasniti kako. Ako odete u Kengur i podržite 1000 dinara u Srbiji ili 20 maraka u Bosni, morate kupiti bar jedan Rockfam proizvod i ulazite u najluđe takmičenje. Poklanjamo 3 iPhone 14, poklanjamo 5 PlayStation 5 i 30 ljudi će moći da osvoji upoznavanje sa Dexom. Tako da tehnite u vaš najbliži Kengur, uradite korake koja sam vam rekao i na kasi ćete dobiti kod sa kojim ćete moći da odigrate igricu i pobednici će biti ljudi sa najvećim skorom u igrici. Tako da ljudi, potrudite se, imate samo jedan pokušaj sa jednim kodom. Treba samo da skupljate stvari u igrici, vrlo je jednostavno. Srećno svima. Evo ga, kameraman penje se odavde i sad će da siđe. Pogledajte ga, ljudi. Znate koliko umiram od smeha sad? Pogledajte sva deca okolo od 5 godina, a on mater i slon od 30. Ajmo, 3, 4 i sad, čekam te ovdje. Ajde, evo ga. Ključ je mokar. Zašto je ključ kod tebe, sine? Ne znam. Ne smeš da bacaš kamenčiće u vodu, pogaj. Sine, 25 leva. Ne, da se nisi usudio. Plati. Da, ubacio je ladno. Minus 50 evra, tebra, pogaj kazda ovde. Si normalan, sine? Ne znam zašto je ovo moj sin uopšte, samo ga pogledajte na šta liči. Šta je sad odjednom, sine, što više neće? Ne sviđa mi se, hladna je voda. Ceo dan me je smarao. Da hoće da se kupa u bazenu, ja ga dovedem ili kneće više. Gledaj ga! Ustaj odmah, tata. Odmah da si ustao, da kreni. Tata, hoću čokoladu. Ne može sad, tebra, moram hoću da se... Hoću rok čokoladu. Slušaj, ako hoćeš, ja moram da se popnem skroz gore, da opet uzem čokoladu, šta donesi ti nije jasno? Donesi mi rok čokoladu. Ako ne doneseš ništa ću i svi će čuti. Ne, ne, da nisi ništa. Da, da,
da nisi, da nisi, znači nema da te čujem. Ja ne mogu da verujem, ja sad moram njemu da odem po rok čokoladu, aj samo zamislite to. Okej, okay, evo uzao sam rok čokoladu, samo što je malo istopljena, valjda neće skontati. Ne verujem da sam ja pristao da idem gore do to. Evo ti, tvoja rok čokolada, sine, izvoli, ja si srećan sad. Ovo si istopila pa si ga ti zamrznuo. Ja ovo neću da jedem, kupi mi drugu koja nije istopljena. Rok čokoladu da basaš. E, sad si každjen, znači ideš gore na terasu, ne zanimaš me. Ideš na kaznu sad. A vi gledajte da vidite šta će biti njegova kazna, ima da poludi. Gledaj što me gađa. Rok čokolada se ne baca, jasno. Istopljene, moraš da mi kupiš drugu. Neću kaznu. E, vidim. Neću kaznu. E, sad ću dojiš. Neću kaznu. Jedno čekam da vi vidite šta će biti kazna. Alo, bre. E, sad ćeš sve ovo da daš tati. I ideš na kaznu. Bićeš zaključan na terasi naredna 2 sata. Neću kaznu, neću 2 sata. Kreći. Aaaa! Sad ćeš vidjeti ti tvoje. Tata mokar sam ceo. Ne zanimaš me, sam izlaziš, neću ni da ti otvorim. Ajde. I tu ćeš biti naredna 2 sata. Neću da te čujem. Konačno mogu da se odmorim malo. Kako me izluđuje ceo dan, znači kako me nervira. Ja ću sad da legnem ovdje i da spavam. A on će biti zatvoren dok ja ne ustanem. Evo ga, tata spava. A ja sam dobio sjajnu ideju da išrabam ceo ovaj prozor dok on spava. Mrzim ga, najgori je tata. I za početak sam mu napisao da je tata loš, a sad ću da išrabam ceo ovaj prozor i onda će morati sve to da pere. Evo, ovako ću sve da mu išrabam i onda će sve to morati da opere. Evo ga sad on tamo spava, a ja ću sve da mu išrabam. Okej, sad ću ovdje da mu napišem nešto. Tata smrzni. Ok, mislim da će to biti za sad dosta, ma šta dosta? Konačno ću uzeti još sa zelenom bojom i sve ću da ovdje ispišem. Ok, sad ću i ovdje dole da mu sve iškrabam. Sada bih otišao do njega, ali ja sam bukvalno zaključan. Ok, tata spava i sad ću da mu lupam. Šta je? Ja ne mogu. Evo ga tata. Molim? Ne, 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 sigurno nije. Sigurno nije ovo uradio. Šta? Šta nije uradio? Jesi ti svjesna da sam ja tebe kaznio napolje? A za ovo ne da ćeš dobiti kaznu, nego batine koje ćeš pamtiti do kraja života. Lik je bukvalno sve živo iškrabao, ne znam da li možete da vidite. Pogledaj ovo! Što ovdje piše? Tata je loš. Tata smrdi. Tata smrdi je napisao. E, znači, sad ćeš dobiješ... Ne, a! Ne, mrš tamo, više neću da te gledam od mene. Tata, mokar sam. Idi se kupaj, ne bi dobio više. Strašno. Aj sad dođi vamo. Ja da sam neki tata, ja bi sad tebi dao da čistiš, a ne ja ovdje kao debil da moram da čistim. Tato, to ti se sve razmazalo. Da se razmazalo, tato, glupi sine. Tato, sva sapunica ti se razmazala. Ja imam najglupljeg sina na svetu. Tato, sjajno ti ide. Ma, ti si bre, nevjerovatan. Tata, ali me vodiš na igralište? Okej, okay, glupi sine, vodim te na igralište. Hajde, kreći. I škrabo me. Idem na najopasnije sprave. Idem da se igram, da se prospem na zemlju. Ako se prospeš na zemlju, samo ćemo hitno da zovemo glupi sine. Nema veze, idem da se prospem na zemlju. Jedva čekam da polovim nogu, onda neću morati da idem u školu. Kakav glupan, na raspustu si. Raspust se završava za par dana. Igralište je ovamo, idemo sad da vidimo šta ima. Ja bih teo da igram s njima odvojku, ali mislim da sam malo glup i ne znam. Tako je, sine, drago mi da si skontao. Tata, vidi ljuljaška. Gledaj ga. Nisam znao da možeš da skočiš, sine, znaš? Naravno da mogu da skočim. Dobro, i šta ćeš sad radiš sa tim? Tata, zaljaj me da odletim do svemira. Hoćeš do svemira da odletiš? Da. Jesi baš siguran 100%? Da, jako sam siguran. Okej, okay, sine, sad ću da te zaljuljam do kraja. To. Da odeš do svemira. Wow, svemir. Svemir je tako blizu zapravo. Znaš kako bi volao da odletiš jako daleko. E, nemoj više, mi ćemo kući. Wow, kućica. Tata, ja bih htio da spavam večeras ovdje. Hoćeš da spavaš u kućici? Da, pogledaj kako je ovo dobro. Ti hoćeš da spavaš ovdje večeras? A ne, sigurno neću spavati tamo u onom krevetu glupom. Želim da spavam u kućici. Pusti me. Neću da krenem da vidite kako ću spavati u kućici. Nema šanse da ćeš spavati ovdje. Spavaću u kućici. Idem sada vamo malo. Ljudi, mene je bukvalno sramota u njegovo ime, bez zezanja. On ima 30 godina i skače ovdje. Nemam 30 godina. Nego koliko imaš? 6. Pogledaj ga šta radi. Ne zna ni da se popne. Jel možeš ti to kamer, vade? Naravno da mogu. Inače svi okolo gledaju i ne veruju. Ne veruju šta se dešava ispred njihovih očiju. Wow. Kamermane, i šta sad? Osjećam se jako moćno kad sam ovdje. Ovo će da pukne. Molim te, nemoj. Kamermane, molim te, spusti se. Znam da si dete danas, ali molim te, nemoj. Ti mene zezaš. Pogledaj wow, da a ne, ovo nije baš sigurno. Za mene ja ću ići standardnim putem. Gledaj ga, majmuno, 30 godina, šta radi? 6! ovo je bukvalno uže od tebe, znaš? Znaš koliko mi plakao ako se zaglavi? Ljudi, za ovo sad svi morate ostaviti subscribe. Ajde, spuštaj se, glupane.
Pa vamo su bile merdevi, ne gledaj. Ja kažem, znači... Vamo su bile merdevi. On je neironično postao dete i njemu je ekstremno zabavno. Pogledajte wow, samo. Wow, ovde su bile merdevi. Tako, molim te se zaustavi, molim te, mene je sramota, svi te čudno gledaju. Samo pogledaj, samo pogledaj oko sebe. Znam, to jeste malo problem. Ajde, molim te da idemo kući, sine. Sad će noć, pogledaj, zalazi sunce, vreme da se spava. Voda. To je jezero, glupane, sine. E, to je voda. Ti si bukvalno, ja ne mogu, ja nemam reči za tebe. Šta? Večera. Večera? Gledaj. Živiš kod njih? Da, vreme da upoznamo moje nove prijatelje, gledaj ih tamo. Da, oni možda budu moja večera. Kako prijatelji i večera u isto vreme? Ha, ljubav ide preko stomaka. Karole, pa ne zoveš ih kao Pilić, jesi normalan? Ajde. Lo, si ga čuo što je rekao? Prvo da ga pomaziš. Kako me gledaju. Da, bukvalno te gledaju, pa znam kakav debil. Mislim da ne žele da se druže. Pošću ja tebe, glupane glupi. Ovaj park je za bebe. Idemo sada u najopasniji park. Idem da se polomim. Tata će biti ponosan. Tata, vidi maca, možemo da je usvojimo. Čekaj, si ozbiljno da hoćeš mačku da usvojimo? Da, vidi macu. O, što je pobegla? Tata beži od tebe. Dođi. A čekaj, što ima takav čudan rep? Mici, to je plemenita sorta. Mici. Dobro, tata, ajde da je usvojimo. Ne možemo. Ajde, ili ideš u park sa opasnim idemo spravama? Idemo u park, ali hoću da usvojimo macu. Kad završimo sa opasnim spravama, jel može? Iza mene je najopasniji park. Ovde se svaki dan jedna osoba polomi i hitna pomoć dolazi svakih 15 minuta. Nadam se da će i mene odvesti. Ja ne mogu da verujem, pa moj sin je bolesni. Pogledajte ga. Čekaj, prvo da pijem. Da piješ vodu. Nadam se da ovde ima vode. Ovo je neka čudna stvar koja je kao za vodu. Ne razumem stvarno. Sine, molim te, prestani sa tim. Rekao se da ćeš da se polomiš. O! Rekao se da ćeš... Ja ne mogu da verujem. Ovde se ljudi lome svaki dan. Znači, gledaj šta moraš da uradiš, kamerode. Moraš da skakućeš sa stabla na stabla i da napraviš ceo krug odavde. Moraš da skakućeš odavde i vreme da se polomiš. Ajmo, kamerode, ajmo. Ja imam telefon u ruci i pozvaću hitno ako padneš. Tako dobre, da hitno. Samo cepaj. To je to. Dobre, ma bra, kako se pomera. Idem da se lomim dalje. Gle kako može ovo devočica na opačke, možeš ti to sigurno? Mogu, tata. Ajde. Tata, ovo je prenisko. Slušaj sad ovako, sine. A sad bez zezanja, ovo je sad nije za video, nego stvarno. Ako uradiš jedan zgib, dobro, dajem ti 100 evra bez zezanja. Znači, jedan zgib bez skoka. Pusti se dole skroz rukama i onda se podigni rukama. Ajde. Tata, bit ćeš ponosan na mene. Ajde. Padi 100 evra. Ajde. Do kraja zgib, bukvalno brada preko šipke. Ajde, 3, 4, sad. Preko šipke ovo, ovo ovde preko šipke. Ako uspeš 100 evra bez prdnje, znači dajem ti 100 evra od ruke. E, možeš da zažmuriš? Ne mogu, ajde. Jače. Ne, nisam rekao preko te šipke. Znači, pojete da se uhvatiš odavde i da uradiš bar jedan. Ne moraš više, samo jedan. Jel može, kamer, ode? 100 evra. Gledaj sad. Ništa od 100 evra, napišite u komentarima da li zaslužuje ili ne. 100 evra. Slušaj ovako kamerovane, sad pada mrak, prilično brzo i uskoro treba da se pripremimo za spavanje. Idem da se polomim. Da se polomiš. Tata, gledaj me šta mogu. Ajde, šta možeš. Gledaj. I sad mogu da skočim. Kakav, ja ne mogu da verujem. Moraš da me vodiš u hitnu. Ček, stvarno ti je toliko loše? Ispao ti iz globa? Ispao mi je. Sine, zovemo hitnu, evo svi vrište okolo, da vidimo će se javiti. Evo ga, javlja se. Halo, moj sin se polomio, ovde se igraju žmurke, ja se izvinjam, malo je bučno. Treba nam hitno jedno vozilo hitne. Evo ga, on ovde vrišti. A, reci im brzo da dođu! Dođite brzo samo, okej, rekli su da će doći brzo, sine. Hvala. Wow, zeka! Da, ima ih puno, jel vidiš? Vidi koliko zeka! Da. Zeki, svi me poliraju. Apsolutno nijedan zec tebe ne voli. Čekaj, zove neko. Ha, hitna! Sine, otkazali su ti vožnju. Ne dolaze po tebe. Tata, vodi me ti u hitnu. Ne mogu. Ajde bre, spusti tu nogu, spusti nogu. Trči! To ti je to, odličan si. Sine, napolju je pao mrak, kao što možeš očigledno da vidiš. I sada je vreme da se spava. Krevet ti je spreman, skidi se u pidžamicu, jajde, brže. Neću ja ovde spavam. Što nećeš ovde da spavaš? Pa gde ćeš spavati? Neću ovde da spavam! Pa neudobno je i smrdi, neću ovde da spavam, ko će spavam u kućici? Karvane, ja, mislim ti sad dete, aj sad bez zezanja, ti stvara spavati u kućici. Hoću da spavam u kućici! Vodi me u kućicu. Uveče, oko kućici ima vukova, lopova. Ma kakvih vukova i lopova, ajde, to se ti samo nećeš mene da pustiš da spavam u kućici. Slobodno, cepaj, evo, ja ću otići da te odvedem, ja se vraćam ovde, spavam u udobnom krevetu, ti se lomi u kućici. Ja hoću u kućici. Imam svoj peškir, mogu lepo da se pokrijem i da spavam u svojoj kućici. Dobro, samo da znaš jednu stvar, to sad što si ti kao hrabar i što se kao ne bojiš vukova, ne bojiš se lopova, posle ćeš mi plakati kakvi da se vratiš. Kakvi vukovi, lopovi? E, slušaj sad, kad mi budeš posle plakao, tata, pusti me nazad. Znaš šta će da bude posle? Šta će da bude? Pa neće te pustiti. Neće ja te pustiti u moju kućicu. Ništa, uzmi svoj rokven peškir i cepaj, slobodno. Idem.
Ja mogu da se kupam i u noćnom bazenu, a ti ne možeš. Evo je moja kućica. I ti ćeš ovde da spavaš kao? Da, ja ću tu da spavam. Sad trenutno ima 50 dece unutra, tako da ne znam šta pokušavaš. Sad će oni da izađu. I ti ćeš spavati tu? Da, ja ću spavati tu. Pa, ajde onda. Samo dođi. Ja ću samo reći jednu stvar. Ja sam čuo da su ovde u ovom parku i shvataš da je udobnije u mom krevetu jedno 16 minuta. Nije udobnije i smrdi. I to je to, a? To je tvoje poza za spavanje. Da, i šta je problem? Ništa, gledaj ovako, ja ću da ti zatvorim ova vrata. Tako je, samo da mi ne udara proma, ja zatvorim. Ostavljam njega samog u ovoj ovde creepy kućici gde ljudi vrište okolo, okej. Okay. Ljudi, čujem vukove. I neko udara moju kućicu. Možda sam ipak trebao da poslušam tatu. Kliknite na sledeći video.